Ivan Katap, Bojan Marović i Ivan Milinković. Otkud vas volite zajedno provodu? Pa pazi, imali smo istog PR-a do skoro. Ali pazi sad ovo, dok je bio isti PR, nikad se nismo zajedno sastali, evo. To znači, to što kaže Bojan, da radi profesionalno i da je to ono, nema veze, radim sa ljudima sa kojima smatram da je ozbiljno da se radi. Zvonko ima vrlo jake kriterijume i vrlo je zaista dobar tip naših sama ovaj PR, tako da nije tek tako radio ni sa Bojanom, evo i sa mnom. Ja sam malo vremešniji, ali Bože moj, pa i Bojan nije od juče, Bojan je, dobro, on je za mene mlad, ali naravno da pratim Bojanov rad koliko stignem i same njegove početke, tako da apsolutno poštujem njegovo ime, to mogu se da kažem. Da li često izlazite u grad ili ste više onako mirni tipovi, dnevni tipovi? Da li ti stvarno ličimo nas dvojica koji bi izlazili po klubovima, a stvarno sviramo, mislim. Vidi, šalo na stranu, mislim. Ako je neka dobra svirka, ja to ne izbjegnem nikad, meni to inspiracija, kad čujem neki dobar koncert, nešto, to je okej. Okay. Muzika je svuda, sve što te inspiriše, to treba i da ostane tako. A to što si rekao, ne sad ja kao ti stare Serdare ili ja nadovežem se, ali živa istina je da ja sam neko, a ti si me upoznala kao tako, ko je širok kada su u pitanju muzički pravci, volim eksperimente, naravno da nisam u ovom fazonu, ali apsolutno volim da dođem na neka mesta, hvala ti na pozivu, volim da dođem na neka mjesta koja su, kako bih rekao, za mene neobičajena, da samim tim malo sebe osvežim, da updateujem, što bi rekli klinci. Tako da, ovo što je rekao Bojan, pored svih onih nastupa i nečega što je meni, onako, kako bi rekli, originalno koncerata, klubova, ovo je nešto što je totalno drugačije, ali lepo pojaviti se da smo živi, da smo tu. Volite li da popijete? Pijem Coca-Cola. Da li misliš da stvarno volim da ostavljam policiji Srbije para? Jedno možda? Ne, nikad. Znači, prošao si filter, prvi filter si prošao. Da. Kad sam rekao, ima mala anegdota od malo pre. Kada sam rekao devojci koja mi služi, Ivane, šta ćeš da povijete vored gape, kažem, imate li mojito, onaj švec? A mislite mojito, sažveko, ne, nego švec. Popijem ja nekad i neki alkohol, nisam ono striktan ono tome, ali u principu ne, ovo što kaže Bojan, ne želim baš da plaćam kaznu.